Popularno mesto za susrete i okupljanja Staropazovčana do pre nekih 10 godina bilo je upravo ovo mesto ispred nekadašnjeg Centrostrema gde je bilo veliko stablo lipe. Mi pokušavamo da saznamo koja su to omiljena mesta Staropazovčana sada. Okupljanje podrazumeva kvalitetno provođenje slobodnog vremena, što predstavlja deo akcionog lokalnog plana za mlade, a sve zavisi od interesovanja i ličnih afiniteta. Dok je postojao kafe Pevac, najviše smo voleli da budemo u toj nekoj prijatnoj atmosferi kafića. Evo ovde, bar moji drugari ovde volimo da sedimo. Leto pruža mogućnosti za sportske aktivnosti. Često se okupljamo ovako na ovim fudbalskim terenima da bi igrali fudbal ili da bi igrali neke druge igre. Ovo jeste mesto gdje dolazimo, na primjer, od 19 do 21, 22 časa. Malo da se istrčimo, da igramo basket koji toliko volimo, a obično su kafići ili kuće posle mesto okupljanja društva uveče. Uglavnom se okupljaju po lokalnim kafićima. Također ima mladih skejtera, isto sport. Još uvek nemamo taj skate park, nadam se će biti. Tako da se oni okupljaju uglavnom oko parka. Pešačko-biciklistička staza između Stare i Nove Pazove idealno je mesto za vožnju bicikla, rolera, trčanje ili šetnju. Vozim svaki dan, nedelju, tako, 5 dana kolagano, provozam, subijem dosadu i tako. Sami ili nekad sa društvom? Ponekad sa drugom, tako nas dvojice zajedno odem i to je to. Ovde mi je najlepše da trčim, zato što, ne znam, sve je otvoreno, nekako široko je i ima puno ljudi, lepo je, prijatno je, duva vetar, osvežava. Ja više volim jedinstvo nego ovo, evo sad me ona nagovorila ovuda da trčimo. Trčala sam i ranije tu, ali bolje mi je jedinstvo, nekako navikla sam da idem u krug. Stariji Staropazovčani se rado prisjećaju 60-ih godina kada su bile popularne igranke, a sada im zabavu pružaju udruženja penzionera, također prošetaju parkom, gradskim trgom ili organizuju kućne posete. Priključila sam se tim zabavama nedeljnim, pa ima nas, stvarno je lepo da je to prilika da se i penzioneri negde malo zabave. Družimo se uglavnom po dvorištima, da leti po kućama i eto tako da. Ima dosta mesta za okupljanja i izlaske, samo ih treba potražiti. Za dobar provod nisu potrebni posebno atraktivni prostori i mnogo novca, već su najbitniji ljudi sa kojima se to vreme provodi.